Poštovani gledaoci, pratioci, članovi kanala, hvala vam na svemu što ste do sada uradili za ove brojke do kojih smo danas došli. U pitanju su brojevi od preko 50 miliona pregleda, 1200 emisija, na hiljade vaših lajkova, komentara. Hvala naravno i drugim malobrojnim medijima koji su prenosili sve sa ovog kanala. Nastavljamo dalje u novom studiju, još jače, još bolje, pre svega zbog vas i zahvaljujući vama. Pozivam vas kao i do sada. Ostavljajte lajkove, komentare, podelite emisije, postanite članovi kanala. Sve najbolje, vidimo se uskoro. Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Dragomir Anđelković. Dražo, dobar dan, drago mi je se gosti. Teško mi je, Ljubo, da vam kažem dobar dan, s obzirom kroz šta ste danas prošli, da ste se suočili sa kidnapovanjem u ime uzurpatora države, da ste se suočili sa onim što se naziva državni teror, a ono što se vama danas desilo, to je utiranje puta za masovni teror, jer svaki teror počinje udarom na ljude iz medije, medija, ljude u raznim sferama uticaja na javnost, a onda stradaju svi, od vlasnika firme koju hoće režim, režimska ekipa, oligarhija da otme, do komšije nekog uglednog, kažem po znacima navoda, uglednog, znači samouticajnog, policijskog glavešine, odnosno glavešine državne bezbednosti. Njega onda eliminišu zato što se nekom zamerio, biznismena zato što nije htjela da firmu, svi moraju to da shvate. Ako dopuštaju građani ove zemlje da ljudi u medijima budu proganjani, sutra će i oni biti. Evo, čisto ponovim gledalcima koji nisu videli, mada sam dao za Srbin Info tu telefonsku izjavu, iz automobila sam dao, pa ne znam koliko je bilo razumljivo danas kada ovo snimamo. Mi smo trebali ovu emisiju da snimamo, zapravo, danas je petak, ovo izlazi u ponedeljak, mi smo trebali ovo snimamo u 9 sati ujutru. Međutim, mene su u 7:40, u mojoj ulici gde inače živim, presrelam jedno vozilo bezbednostno informativne agencije, onda iza mene naišlo drugo vozilo, kombi, otvorili su vrata od automobila, izveli napolje, preuzeli moj automobil, odvezli, a mene su odvezli u policijsku stanicu Voždovac, u prostorije bezbednostno informativne agencije na drugom spratu. Ja sam bio, prvo sam bio iznenađen da drže slike Tita, Krcuna, svega ostalog i na kraju slika Aleksandra Vučića. Pa gledajte, to je izvanredno. Oni znači priznaju da je Aleksandar Vučić nastavak Titovog antisrpskog dela. To što ih stavljaju zajedno, to govori i o njihovom mentalnom sklopu, da oni nisu odmakli od titoizma, i o Vučiću koji je nastavak titoističkog delovanja. On drži tu baklju antisrpstva danas. Fantastično što oni to drže. Da, uglavnom bezbednosno informativne agencije se ne sviđa ove emisije, im se nikako ne dopadaju, pogotovo delovi, naročito delovi vezani za Aleksandra Vučića, ne dopadaju se ni delovi vezani za njih. Onda su mi tražili da ja ni slučajno javno ne objavim da sam bio priveden od strane bezbednosno informativne agencije, što meni ne pada na pamet. To isto savjetujem inače i svim drugim građanima. Ukoliko vam se dogodi da vam priđe bilo ko iz bezbednosno informativne agencije, govorim sad ovo zvanično, ne mislim sad na ovo prijatelje, poznanike u civilu i slično, znači, ukoliko vam se dogodi, obavezno izađite u javnost, obavezno se obratite. Ja prvi imaću vremena za svakoga, svako može da napiše mail, da pošalje, svako je dobrodošao, kogod je imao. A Ljubomire, su vam omogućili da pozovite advokata? Ne, nije mi omogućen ni mobilni telefon ni da pozovem znači, advokata, uskoro ću promeniti taj telefon. I to čak su u jednom trenutku je došlo malo do fizičkog obračuna, pa su hteli da mi stave napad na službeno lice. I to u prostorima bezbednostne informativne agencije, pa misli kao da sam ja malo, sad ću ja da se bijem šta sa u prostorijama bije u stanici policije, mislim, stvarno. To je bilo otimanje oko telefona, nisam želao da im dam. Ljubomir, to je apsolutno protivzakonito. To je njihovo protivzakonito delovanje. Oni se vraćaju, znači, u doba otvorenog totalitarizma, kada građanina faktički u ime države kidnapuju, sutra mogu da ga nađu u reci ubijenog ili ko zna šta mu se desi, onemogućivo pozivanje advokata. Demokratska praksa podrazumeva da vi morate u svakom momentu da budete sa advokatom kada razgovarate s pripadnicima policije ili državne bezbednosti. Oni vama to nisu omogućili. Znači, ovo nije bio informativni razgovor, ovo je bilo kidnapovanje.
To sam ja isto rekao, znači ono, ja nemam ni jedan jedni papir ni da se taj razgovor desio, to se desilo jutros, kažem, ovo je bilo u 7:40. Mislim, mogu sve, da kažem, mogu sve to da, sve što mogu... Nisu vam ali, dali, znači, zvaničan papir da ste ništa, bili? Ništa. Da, ovo je klasično kidnapovanje. Ništa toga. Tu nema šta, znate, javnost mora da bude na pravi način obaveštena. Kako je Konfučije govorio, gde su iskvarene reči, tu su iskvarena dela, znate. U prljavoj, truloj državi Srbiji ponovo se organi vlasti, znate, ja ne bih joj kažem, uopšte su ovo državni organi, ovo su uzurpatorski organi. Vučić je uzurpator, a oni koji za njega rade su pripadnici mehanizma državnog terora. Oni se ponašaju kao u vreme kad je OZNA ubila 100.000 ljudi. Da se podsjetimo knjige o zločinima OZNE koja je objavljena pre nekoliko godina, znate, tu je popisano 100.000 ljudi koje su ubili 44. 45. Ovo je nastavak te priče, to je kontinuitet. Ne mogu da kažem, ovoga puta mi stvarno nisu pretili ubistvom, za razliku od nekih prethodnih, i to gde su na jedan suptilan način pretili seckanjem delova tela i pronalaska mog tela na deponiji, ovoga puta mi nisu pretili direktno ubistvom. Bilo je pretnje zatvorom, pretnje javnim blaćenjem, svime i svačime, ali ubistvom zaista ovoga puta nije bilo pretnje, čisto da radi korektnosti. A da vam kažem, oni naravno vas napadaju zato što ste im trnu oku. Stotine emisija ste snimili gde prozivate i Vučića zbog veleizdaje i kriminala, i pripadnike državnog sistema što ne rade svoj posao. Oni ne štite državu, oni štite režim. To više nije, znači, služba državna, to je jedna vrsta institucionalizovanog kartela. I naravno da vas mrze, ali postoji još jedan element, možda što su probali da spreče naš razgovor. Juče se pojavio jedan tekst gde na najprljaviji način mene napadaju, posle ću malo šire o tome da pričam. Ja sam što šta rekao o tome juče za Srebrni info, a spremali smo se vi ja da malo kompleksnije o tome pričamo. Znate, oni misle da u 21. veku možete pobegnete od istine. To je nemoguće. Pa znam, ali da me privode zato što da ne bi snimio s vama emisiju. Mislim pa da je malo stvarno previše. To je, pazite, nije to, to je samo začin. Oni vaše delo već smatraju samo po sebi strašno opasnim. A ovo im je dodatak. Znate, ja sam, kad je Vučić došao na vlast, dok sam ja još imao poverenja, dok sam naivno imao poverenja... Čisto dodam da su mi i dan pre ovoga upalo je 5 inspekcija u lokal, gde radim, mi isto napisali, jedva su uspeli da napišu nešto, da nađu da nije u redu. Neće biti zatvoren lokal nekih 15-ak dana, to je jedna stvar, i danas se baš pogodilo u ovom studiju, to može i gospodin Petar Bošković, koji je isto bio pozvan da bude gost, međutim nisam mogao, zato što baš na današnji dan, najde, neću sada kažem, možda neću sada budem teoretičar zavere, nije imalo struje u ovoj ulici gde sam sada. Da ne bude sada previše, ali znate šta, dan za danom, takve sve stvari se događaju i sve ovo skoro prethodno... Skoro je nemoguće, znate, takav splet čisto slučajnosti... Čisto znate čime su sve spremni da se bave... Pa znate, dovoljno se setimo... I verujte mi, javnost je najbolje rešenje. Dovoljno se setimo slučaja Cvijan. Znate, čovek je, sve ukazuje na to ubijen. Koliko znam i tokom sudskog procesa Belivuku, to sam kod vas gledao emisijama, da. On je progovorio o tom slučaju i dalje nešto urađeno, pa nije. Znate, mi nemamo državu, mi nemamo državni sistem, mi imamo Vučićeve sluge. Da imamo državu, Vučić bi već bio uhapšen. Tužilaštvo bi pokrenulo protiv Vučića postupak zbog veleizdaje. On je prekršio 114. član Ustava Srbije, koji kaže da predsjednik Srbije, direktno predsjednik Srbije, je dužan da brani teritorijalni integritet Srbije na Kosovu, da brani suverenitet ove zemlje prihvatanjem francusko-nemačkog plana u februaru 2023. koji u prvom i drugom članu predviđa priznanje Kosova, jer reguliše odnose između Kosova i Srbije. Tako se govori o Kosova i Srbije u duhu povelje Ujedinjenih nacija koja se odnosi na suverene države. Znači, kad je Vučić to prihvatio, kao i član 4. koji govori o tome da Kosovo uđe u sve međunarodne institucije, uključujući Ujedinjene nacije, on je počinio veleizdaju. Tužilaštvo je moralo da reaguje, državna bezbednost i druge službe su morale se bave Vučićem. Oni se ne bave Vučićem, oni njemu služe u izdaji, a bave se vama. To je to. To govori da mi nemamo državnu bezbednost, već antidržavnu službu. Ne, ja se, ja koliko znam, samo bavi ko je nešto rekao protiv Aleksandra Vučića. Ne znam da li se mi bavi još nečim. Ne bave se ničim. Znate, ja pošto Vučića jako dugo znam i on je nekad imao stavove o BIA kao vi i ja. Znate, kad pričate s njim, on je
o toj službi se izražavao na isti način kao što vi i ja sada radimo. Govorio je da je to organizovani aparat za institucionalne zločine. Govorio je da je to nastavak titoističkog mača koje seko srpske glave, seče ih i danas. Nadajući se da će Vučić nešto da promijeni, čim je došao na vlast? Ja sam 2013. objavio tekst u Danasu, namjerno u Danasu. Ja sam uvek sarađivao sa Danasom. Možemo, mi u nečemu slažemo ili ne, ali ja cenim taj dnevni list jer je istrajan u borbi protiv onoga što misli da njegova redakcija da ne valja. Pazite, i za vreme vladavine demokrata, to je jedini list koji je bio otvoren za kritiku i tadašnjeg režima. Ja objavio sam tekst Državni zločin i neefikasna pravda, gde sam apelovao na Vučića, koji je tada govorio o potrebi da se razjasni slučaj Vuka Draškovića, da se razjasne sve slučajevi, i Kašiković, i sve ono što je uradila UDBA, odnosno državna bezbednost, kasnije eventualno BIA, da se svi ti slučajevi otvore, da se arhive otvore, da se neko procesuira, jer ne možete da gradite novo tako što štitite stare zločine. Da li on to uradio? Pa naravno da nije. Isti čovjek koji je meni pričao da će to uraditi kad dođe na vlast, prigrlio je tu službu. Evo, ja vam kao... Ja vam kao svedok kažem da je on meni govorio, to je koristan ološ. Govorio mi je, ja kontrolišem sa 75% BIA, a sa 50% policiju. Jer policija je nepokorna, u policiji ima mnogo ljudi koji imaju stavove koji nisu u skladu sa mojim. Drugim rečima, u policiji evidentno postoji i dalje... To je jako... vama lično rekao da je bio koristan ološ. Meni govorio je lično. On očito shvata da u policiji postoji i dalje patriotski duh. I da mnogi ljudi uviđaju da ne radi dobro i da neće da misle njegovom glavom, misle svojom glavom. Dok u BIA oni su istrenirani da služe gospodare kogod bio. Pa pazite, isti su ljudi koji njemu sad služe, služili su Borisa Tadića, služili su nekog pre toga. Naprosto, za njih je država vlast. Ko je na vlasti, on je država, a patriotizam je služiti vlasti, makar vlast uništavala nacionalne interese. To je to, nažalost. Pazite, da se setimo, UDBA je definisana svoje vremena kao mač komunističke partije. Ovi su ostali mač. Oni su samo mač onoga ko drži na vlast. Nema veze kakav je i za šta se zalaže ako su mogli da Tita služe. Pazite, ako vi meni kažete da oni danas imaju Titovu sliku, to je sve što treba... Samo setim za Titom, video sam Krcuna i to da što sam bio u prolazu. Naravno. Malo manje razmišljam o tome i iznadio se kad sam video Vučića. Ali evo sad kad se bavimo Vučićem, znači Vučić je meni govorio, oni su kontrolisani, oni su, kako je govorio, koristan ološ. Ološ koji mi treba. E sad, ono što je on govorio ranije, znači dok nije došao na vlast, i što je meni bio motiv za pisanje jednog teksta, ja sam pisao bar 20 tekstova, sad naveo sam ovaj koga sam setio, izguglao sam ga, znači zove se Državni zločin i neefikasna pravda. Znači, ja sam bar 20 tekstova napisao u tom periodu gde tražim da se razmontira ta služba, da se možda i ukine, pa da se formira nova, da se simbolički, možda je to njihovo brdo, Banovo brdo, gde im je sedište, pretvori u muziku. Da, u Banjičko brdo, u muzej komunističkih zločina. Komunističkih zločina. A ne da to bude centar simbolički i dalje službe koja služi za strahovladu. Znači, e sad, Vučić očito je malo razmislio pa rekao, gledaj, dok sam bio u opoziciji, sve je to stajalo. A sad sam na vlasti, pa taj koristan ološ meni služi. Daj da ih uzmem. Kad on kaže da ih kontroliše sa 75%, znači, da je kontroliše sa 100%, a ne 75%, to je onako rekao, reda radi, da ispade, da nešto može se uradi i van njega. A pazite, apropo titoizma, znači, evo, to Vučić je meni rekao kontrolisan i ološ. Koliko puta mi je pominjao da oni rade i sa kriminalcima, i sa ovima i sa onima. Pazite, naravno, to pitanje je da oni rade, ili on radi, pa onda prebacuje na njih, pa onda kada je gusto, onda se ograđuje. Ali evo jedna epizoda. Ja kod Vučića, tad je bio Bata Gašić, direktor BIA, i stiže neki materijal za proslavu, ne znam, neka godišnjica je bila, oni s tim imaju neki dokumentarni film. I on meni kaže, evo, aj ti si istoričar, pogledaj ovo, ja pogledam. U tom materijalu stoji da će, pazite, otprilike počinje priča ovako, služba koja se decenijama borila za zaštitu države, služba koja se borila protiv unutrašnjeg neprijatelja i spoljnog protiv četničke i ustavljanja.
emigracije. Meni se digne kosa na glavi. Pazite, u Srbiji, nezavisnoj Srbiji, koja treba da se ograđuje od titoističkog antisrpstva, da neko priča o borbi protiv četničke emigracije kao nečemu pozitivnom. Pa to govori o duhu ljudi u toj službi. Znate, to su titoisti, mali titoisti. I ja pitam Vučića, jel mogu ja da odem sad kod Gašića da popričam o tom? On kaže, možeš, njega baš briga. Mislim, niti je njemu to nešto specijalno smetalo, ali pošto mu je sve jedno, znači, rekao, ajde, idi pa vidi. I odem ja kod Gašića i objasnim Gašiću. I Gašić kaže, ok, sad ću reći ljudima koji to rade da to mora se izbaci, da to nije normalno. I to se završi. Ali vam navodim tu epizodu da vidite duh, znači duh službe. Duh službe i dalje titoistički. U toj službi, pazite, i dalje onaj drvored postoji, Tito. Kad gledate, vi vidite Tito. I sad našli su novog Tita, Vučića. Tito je razarao Srbiju, dao je Kosovo. Vučić razara srpstvo, daje Kosovo, našli su adekvatnog gospodara, a znate, ja verujem da on dobro zna da će ga oni izdati. Isti ti ljudi koji su služili, ne znam, Tadiću, pa sad služe njemu, verovatno, čim osete da slabi, izdaće ga. To kad kaže kontrolišem ih 75%, to je laž. U ovom momentu i kontroliše 100%, ali kad bude slab, kontroliše će ih nula, jer će ga prvi izdati. To je taj mentalitet, služi onoga koje je trenutno u vlasti ili dolazi na vlast. Jezivo, jezivo sve, nego verujem da ovo što se meni desilo sa to mnogim ljudima, ja se naravno pozivam gledalce, to se zaboravio, lajkujte, podelite, komentarišite. Ako znaš šta se u malim mestima dešava. Ne, nego pozivam sada gledalce zaista, ukoliko se ovo dešavalo, a verujem da nisam ja prvi kome se ovako nešto desilo. Ljudi, izađite javno, to je najveća sigurnost i to je ono što oni najviše ne žele. To je da takvi ljudi izađu u javnost. Gledajte, mi smo ipak neko predvore Evropske unije. Ja nisam neki fan Evropske unije, to svi znaju. Ali da nismo ovde, da smo negde dalje, da smo s ovakvim režimom negde dalje, pa Vučić bi masakrirao masovno neprijatelje svoje. Uništavao bi ih. On sad vodi verbalni građanski rat protiv neistomišljenika. I služba mu ta, kako se zove, BIA, služi za zastrašivanje. A da nije Srbija ovde gde jeste, mi bi imali kao u Ugandi ili u Centralnoafričkoj republici, u Ugandi za vreme Idi Amina, u Centralnoafričkoj republici za vreme Bokase, imali bi mesta gde bi masovno ljude uništavali i ubijali. Kao što u vreme titoizma se dešavalo u onoj ranoj fazi. Kasnije je to bilo malo sofisticiranije, nije bilo baš toliko ubistava, ali je bilo zastrašivanja. Dobro, sada ne možemo, ni mi ni ja nešto osetimo da znamo sada, ajde kažem, posljednje nerazjašnjeno je Vladimir Cvijan i to što je... Pa ko zna, znate da li ima... Od ovih koji su se zvanično javno njemu suprotili. Naravno, ne znamo ni ovi kriminalni obračuni, znate, kriminalci, ali mora se zna ko je koga ubio, zašto je ubio, da li su neki kriminalci povezani sa Vučićem, da li nisu, da li su neki zaštićeni, znate, to mora se zna. Ne može država da funkcioniše na tome da imate zvaničan kriminal i nezvaničan kriminal, pa onda se borite protiv tog nezvaničnog, a pomažete ovom zvaničnom. Prizite, koja država možda ima ministarstvo za kriminal, a mi izgleda ovde imamo ministarstvo za kriminal. Sada, pomenuli ste da to su vaši razgovori između vas i Aleksandra Vučića, tu su bili i ljudi iz Bezbednosno-informativne agencije. Ono što mene zanima, to je ko je sve, kako je to izgledalo? U jednoj od prethodnih emisija pomenuli ste da je on pokazivao na karti plan upada na Kosovo. Kako je izgledalo svo to ludilo iz prvog lica? Da vam kažem, ja Vučića jako dugo znam, znate, mi smo se videli verovatno... Koliko ste vi sati proveli zajedno? Pa ne znam, stotine, mi smo u životu se videli verovatno 1000 puta. Znači, teško mi je da kažem koliko proveo sam s njim jako, jako mnogo vremena. Od kad je na vlasti, sigurno sam se video sa njim pa 500 puta ili 600 ili 700 puta u onom periodu kad smo se viđali. Znači, videli smo se ko zna koliko puta. Znači, imali smo prilično slobodnu komunikaciju. Ja njega znam iz vremena kad je bio relativno niko i ništa. Znači, potpuno smo imali drugačiji odnos. Drugo, ja nikad nisam... Nije ni sad nešto puno odmakao. Dobro, drži vlast. Pazite, čim može da naredi on ili ne znam neko njegov, da li da on naredi ili Marko Parezanović ili kogod, bilo vas da kidnapuju, drži vlast. Neki ljudi su evidentno i nestali sa lice zemlje. Ali, hoću vam kažem jednu stvar, mnogo smo mi prošli stvari, da bi ja sad mogo rekonstruišem, svaka stvar je drugačija. Nekad, pazite, s njim pričate slobodno. Ja sam pričao slobodno, potpuno mi je, ja nikad nisam od njega uzao neku funkciju, ja nikad nisam ništa tražio, iako mi je nudio. I mogu sam s njim slobodno da pričam. A većina ljudi koja je u kontaktu s njim ne priča slobodno, većina ljudi ćuti, on tu njih zeza, kiselo se šali, poneko progovori,
ali mali je broj, znači svako ko zavisi od njega, bilo da mu je dao neki biznis ili mu je dao neku funkciju, on ćuti. Zato ja nisam, ja sam sujetan čovjek dovoljno da, iako nekad sam pomišljao, pa jesi budala, znaš ga 100 godina, zašto nešto ti ne uradiš, ali ta sujeta mi nije dozvoljavala, kasnije ne sam vidio da se radi o izdaji. I onda polako počinio sam da ga kritikujem, prvo malo po malo, na način da izbjegavam da se direktno konfrontiramo, a onda je to preraslo u pravi rat. A sad da vam kažem jednu stvar još oko njega. Znate, kod njega ne postoje, ako se vi postavite na pravi način, i on se postavi s vama do određene tačke, znači može s njim da se priča, nije da ne može, znači nije on ono iracionalan, podivljali ris koji se ponaša tako, nego većina ljudi se mizerno postavi. I onda on podrazumeva da može s njima se ponaša kako hoće. Ako ih hrani svoje ruke, onda oni tu ruku ljube. E sad, druga strana medalja kad mu dosadite, kada se nakupi nešto što ga nervira, onda se desi ono što se desilo i sa mnom, da u jednom momentu počinje režimski napad velikih razmera. Sada, to je... Kako je to ti razgovori? Ovo ste spomenuli ste ovo šta on misli o Bezbednosno-informativnoj agenciji, o njenim pripadnicima. O vrhu, znate, verovatno, ne misli o svima, ali kad kaže to, verovatno misli o ove ljude koji to vode. A znate šta mi je jednu stvar interesantu pričao s Vrbrenom? Kad je došao na vlasti, vlast on je naravno prvo što je tražio, tražio mu donesu te njegove dosije. Pađite, dosije, to nije, ne znam, jedna fascikla. To su neke kutijetine gde imate svašta, pa se onda prave preseci. Na osnovu toga napravi se presek gde se izvuku neke glavne stvari. I sad ako vi hoćete da pakujete kasnije, vi samo promenite presek, neko novi napravi taj presek, neku vrstu zaključka. I on je onda prvo što je radio kada je došao na vlast, gledao te sa ovaj materijal. I rekao bih, gledaj, tu u principu je uvek osnova tačna. Ne znam, Ljubomir Stefanović se video s nekim. E, ali onda na to dograde i ubace sve i svašta. Znači, u medijima oni izmišljaju. Kada prave te svoje dosijeje, oni pođu od neke bazične istine koju onda dorađuju kako hoće, a kasnije tumače kroz te presike onako kako im se naredi. Prvo analitičari kasnije. Naravno. Što ide kako... prva faza, ide medijski linč nadograđen, a onda idu... A medijski lažu ono kako otvore usta. Evo, meni juče se pojavio tekst o kome sam počeo da pričam, ko o čemu, da li su rekli Draža ili Anđelković o obije. Negde sam nešto rekao, pa ja se njima uopšte mnogo i ne bavim. Vi se bavite 100 puta više od mene. Ja sam negde nešto povremeno progovorim o njima, o tome kako su oni zapravo sluge režima. Ja se bavim Vučićem, pa onda spomenem njih kao sluge režima. I pazite, kreću laži i falsifikati najgore vrste. Prvo, da sam ja kao se nudio njima, da radim za njih, i to da dobijam materijalnu nadoknadu, verovatno da budem njihov doušnik, špijun. I sad, nastavak će posle biti. Samo da kažem oko ovoga. Pa to su to najveće gluposti. Ja sam s Vučićem sedeo. Ja sam preko Vučića imao kontakt sa svakim direktorom. Svaki direktor bije i imao kontakt sa mnom u to vreme. Viđao sam ga kod njega. Ili sam kod nekih bio. Dolazio sam i kod Marka Parezanovića i to tako da nema neke prijavnice. Samo se otvore vrata, auto koje je došao, koji me vozi, uđe tamo. Onda imam onu unutrašnju prijavnicu, ali nemam onu spoljnu. Znači, na najvišem nivou sam tretiran kakva crna služba i neka njihova boranija. Imao sam kontakt s ovim ljudima kad sam hteo zbog nečega. Uglavnom sam se bavio Dražom Mihajlovićem, oni imaju svašta tamo. Čak su imali jedno vreme neku vrstu postavke, maltene neki svoj muzej, Dražine stvari. Pa kao da je Draža trofej, kao kad lovac ubije medveda pa stavi na zid. Znate, to mora da bude dostupno široj javnosti. Taj čovjek je bio vođa Srpskog pokreta otpora. Mora se na pravi način tretira. Ništa ja tu nisam uspeo, ali znači, dolazio sam tamo na najvišem nivou. Kakva crna neka njihova boranija. Prvo, oni su se oko mene vrteli, zato što su znali da sam pored Vučića. Koliko je njih koje ja znam tamo na neki... Kako su se ponašali? Pa snishodljivo. Znate, prijateljski snishodljivo. Ako su nešto tražili, tražili su nešto za sebe, se nešto kaže za nekoga ili nešto. Ali, pazite, to da sam ja nešto nekad od njih dobio. Dobio sam, ne znam, rakiju na poklon i dobio sam za novu godinu kalendar. Tako da, to je... A druga pitanje, znate, u tom, pošto oni kontrolišu u novostima, oni imaju svoje ljude. U svakom mediju, tom režimskom, imaju... Ja sam dobio, kad sam bio na graničnom prelazu, gore Horgoš, čisto
I to da kažem, tamo su me, inače da, čisto ovo napomenem, automobil mi je 90 puta zaustavljan pretresan, svaki put na graničnim prelazima, ima 197 sati do sada imam pretres i mislim da sam jedan jednik, mislim da sam rekorder u broju i razgovora i zadržavanja i svega. Ljubo, ja vas molim, obratite se UNS-u i NUNS-u. Hoću, brate. Krenite, obratite se N1 Novoj, svim tim medijima, jer oni moraju, ne može ovo sada, vi ste nacionalista, pa sad vama se to dešava manje više. Sutra će njima se dešava. Ovo mora bude front. Ovo je državni teror. Da, ovo su univerzalne neke vrednosti, bez obzira na našu ideologiju, ali... To, i sjećam se, to nikad neću zaboraviti šta sam dobio, to je od strane, to je šef gore granične policije na Horgošu, pošto su mi, kad sam izlazio iz zemlje na Horgošu, dizali su mi auto na dizalici prilikom jednog od pretresa, detaljno da zagledaju, da pregledaju, mislim, taj auto više ne liči ni našta, to 100 puta kad se rastavi ta plastika, sastavi, to zaista nije ono, ja mislim, sutra i kad nekom budem prodavao auto, misliće ko zna šta je, ko zna šta se desilo svojim. Eto, mislim, zamislite sad, više desetina puta da vam rastave, sastave ono, automobil i tamo na Horgošu su mi dizali auto i na dizalici. Svaki put ono stave Verujte sa strane mi. I tad sam dobio paklu cigara i to sam se iznenadio. I to paklu cigareta od strane tog čoveka. On je bio ono u šoku. Ja rekao, pa dobro, pre dva dana ste isto ovako pretresali auto. I to, mislim, stvarno ono... Znate, to verovatno je običan... Ali su, valjda su skapirali, ja sam ja ono naviko. Ne mogu da kažem. I ja mnogo puta na mnoge pritiske, do sada bar, zaista nisam ono... nisam reagovao, nisam bio... Ja znam, drugi ljudi odmah skoče i to je moguće i da je moja... A Ljubo, treba da uradite, treba da se obratite pismom svakoj ambasadi, svih relevantnih zemalja, Evropskom udruženju novinara. Znate, ovo... Hoću. Ne smete da dopustite da trpite njihov teror. Morate to da uradite, jer nema kraja to, znate. Oni će vam onda sledećih 1000 puta pretresiti auto, maltretiraće vas. Znate, oni su u stanju da prenesu maltretiranje na porodice i na decu, ko zna šta da izmisle, ko zna šta da podmetnu. Jesu, pominjali su decu. Znate, to je užas. Ne, ja sam rekao odmah, šta god da mi podmetnu, to mu droga mi podmetnu u GPK, obratite se, Bezbednostno informativne agencije Aleksandru Vučiću. Tako je. To sam danas rekao, ima to na Srbiji info. Bilo šta, telo moje ako nađu negde u Dunavu ili bilo gde, isto da znate ko je kriv. Pre svega Aleksandar Vučić, onda dalje Bezbednostno informativna agencija. Znači, uopšte me ne zanima. Budu li išli na to, uopšte me zanima. A da ću se braniti, hoću. Tako je, Ljubo. Znate, vi ste se suočili sa mnogo gori, mene plasiraju laži. I to stanu, verovatno, zato što ja ću da ih tužim novosti i onda ću zvati Vučića kao svedoka, pokrenuću priču o ovim lažima. Jer, pazite, nastavljam ovu priču u ovom tekstu. Znači, oni tu meni podmeću da sam ja s njima kao nešto sarađivao, što je potpuna laž. Oni su meni pili vodu iz lana jer sam bio blizak njihovom gazdi i mislili su da mogu da imaju neku korist. A pazite sad, pošto oni kontrolišu medije kao što su Novosti, imaju svoje ljude preko kojih plasiraju takve stvari, imaju oni svoje ljude na raznim mestima, ali u Novostima obično počinju takve stvari. I u tom tekstu se kaže da BIA daje materijalna sredstva svojim doušnicima, pazite. Pa oni su, znači, priznali da je to totalitarna služba, jer u demokratiji vi morate da imate budžetska sredstva, tako, plaćate neke doprinose, neke poreze. Znači, oni priznaju da rade na crno. Znači, oni na crno zapošljavaju ljude, doušnike. Gledajte, to u normalnim zemljama je budžetirano. Ovde garantovano je iz nekih kriminalnih fondova, nešto što rade sa kriminalcima, pa onda deo toga se preliva. I onda ko može da zna koliko su oni nekome dali, a koliko su međusobno podelili. A onda nastavljamo ovu priču. Znate, oni u tom tekstu kažu kao Anđelković nije mogao da sarađuje sa BIA-om. Pazite, kakva saradnja s BIA-om? Ja s predsednikom, mislim, onim, nikakvu saradnju nismo imali, osim što sam išao kod raznih funkcionera kad sam hteo i zbog onoga što sam smatrao da trebam. Kažu zbog toga što je imao kontakte sa hrvatskom službom i ja tu čitam ime nekog čoveka, tad nisam znao ko je, sad sam se već raspitao, Miljenko Pekić. Pazite, taj čovjek je bio... Postoji. Postoji. Sad sam se raspitao, On je za vreme Borisa Tadića bio hrvatski špijun ovde, u diplomat, ali špijun klasičan, u vreme Borisa Tadića, a ne u vreme Vučića. Ako sam ja s njim imao neki kontakt, a nisam imao čovjeka, nisam ni upoznao, nikad nisam bio u hrvatskoj ambasadi, nisam, ne prolazim kad ne moram kroz Hrvatsku, ne volim, idem koridorom u Banja Luku. Znači, nikakav kontakt nisam imao. Ali ako sam teorijski imao kontakt,
onda valjda BIA je odgovorna. Kako čovjek koji može, koji ima kontakte nekada sa hrvatskim obještajcem, može da visi kod predsjednika kad hoće, da se vidi posle toga jedno 500, 600, 700 puta sa predsjednikom države ili predsjednikom vlade, a da oni ne reaguju. Znači, pazite, plasiraju stvari, skaču sebi usta. Lažu. Naravno, tog čoveka nisam nikada video, a možda je Vučić njega video, ko zna, možda sam ga nekad sreo kod Vučića. Vidite meni, ali to ću kad budem tužbe pisao. Gledajte, možda sam ga kod Vučića sreo, Vučić je tada sarađivao sa svakim koji je protiv Borisa Tadića, znate, s Milom Đukanovićem, sa Šarićima i ko zna s kim. Možda mu i taj hrvatski špijun negde bio, pa sam ga negde sreo kod njega. Ali ja ne znam da sam tog čoveka video i svakako ga nikad nisam upoznao, osim možda kod Vučića, a da ne znam da je to taj čovek. Ali pazite, čim se BIA bavi? Kakav je to skup laži i konstrukcija da sami sebi skaču usta? Prvo, pričaju o tome da sam bio u kontaktu s hrvatskim špijunom s kojim nisam, ali ako jesam, što nisu sprečili, onda što nisu upozorili predsjednika svog. Već su mi u to vreme pili vodu iz ruke i, znate, mislim, smešno. Druga stvar, u tom tekstu priznaju da zvanično plaćaju ljude, doušnike. Pazite, to samo totalitarne službe rade. A to vam samo navodim kao mali primer. Znate, na mene idu lažima, na vas idu mnogo gore. Ma idu i laži, i pretnje, i gašenje, i sve živo. Nema te stvari koje nisu za ovih 5-6 godina, samo što se to drastično pojačalo u poslednjih meseci i po dana. Pa zato što Vučić dinamizira izdaju. Evo, sad je bio u Dubrovniku, za javnost je napravio priču kako on je, Bog zna šta, izmenio u toj deklaraciji, kako je to tražilo... Šta je izmenio u deklaraciji? Pazite, nebitno je ta deklaracija, kad je čitate po članovima, gledajte, u toj deklaraciji se traži da Evropska unija i NATO što više pomažu Ukrajinu u ratu protiv Rusije i da bude Ukrajina primljena u NATO. Pazite, Srbija, koja vanično je neutralna, traži i potpisuje zahtev da Ukrajina bude primljena u NATO i da bude maksimalno pomognuta od strane NATO-a. U toj deklaraciji se osuđuje Rusija za agresiju. U toj deklaraciji se prihvataju svi zaključci onog lažnog mirovnog samita u Švajcarskoj, a to podrazumeva da Rusija mora da vrati teritorije, da Rusija mora da plati odštetu, da Putin mora da odgovara, da ide... Znači, sve to je Vučić potpisao. I on ne sme sada kaže svojoj javnosti, koja misli da je on nekakav rusofil, neki bokanik dalje laže da je Vučić rusofil, ne sme kaže ja sam potpisao deklaraciju koja predviđa hapšenje Putina, koja predviđa pomoć Ukrajini u ratu protiv Rusije, samo što ne predviđa Srbija šalje vojsku, malte ne to. Ne sme to da kaže. I onda njegovi lopovsko-prevarantski mediji okrenu stvari i kažu Vučić je izborio da se izbace sankcije. Pazite, to uopšte nije ni bilo. To je dogovorio sa Amerikancima da se pro forme pomene. To koja je izborio se sutra svane. Pa da, a najveća sramota kad Sputnik kaže velika pobjeda, nema sankcija Rusiji. Pazite, to nije nikakav ruski medij. To je otprilike ruski medij koliko Informeri ili koliko su Novosti. Kako vam uopšte izgleda ta deklaracija? On je nastavio svoj izdajnički pohod, krenulo je to od Atinske deklaracije, tu je prvi put gde je on zvanično tražio hapšenje Vladimira Putina, da je potpisao, onda sad je ovo nastavio u Dubrovniku. Kako vam to izgleda? On je nekad izjavljivo da on neće otići nikada na more u Hrvatsku, da neće ovo na kraju. Em je otišao u Dubrovnik, što je rekao da neće nikada, kao onda što je rekao neće otići u Tiranu, kada je potpisao Tiransku deklaraciju. Em je otišao tamo, em je ono sa Zelenskim sada ko da su oni najbolji prijatelji, a nekad se toliko pozivao na Vladimira Putina, sada neće ni da se vidi sa njim. Pa znate, bar po ome što je izjavio, ja verujem da će on doneti drugačiju odluku na kraju, da će ipak otići. Samo iz straha, zato što se plaši. Znate, Rusija kad bi se ovde aktivirala, mogla bi da promeni mnoge stvari. U Srba postoji snažan proruski osjećaj. Mnogi su se razočarali što Rusija podržava Vučića. Kad bi Rusija promenila stav, vrlo brzo bi počelo se ruši i Vučićevo biračko telo. Jedan deo njegove partije bi ga napustio. A da ne govorimo o tome da bi patriotska javnost se masovno podigla. Tako da on se jako plaši Rusije i ruskog delovanja spolja i rusofilskih stavova velikog dela populacije Srbije. Što se tiče deklaracije, ovo je nastavak njegove antisrpske politike. Ne antiruske, antisrpske. Znate, da bi Srbija mogla da izmeni svoj geopolitički položaj, da bi mi mogli sutra da povratimo Kosovo, da zaštitimo Republiku Srpsku, nama je potrebna promena
konteksta u kome se nalazimo. Potrebno je da taj euroatlantski sistem bude ozbiljno oslabljen. Znači, ruska pobeda u Ukrajini, makar delimična, makar ograničena, jeste nešto što drastično menja svetski poredak. Znate, sad je Rusija pokazala da može i ona nešto što je ranije radila Amerika, da može i ona da se suprotstavi poretku koji se ne dopada. I to polako će da se pretoči u jednu vrstu celovitog policentrizma. To nama će pre ili kasnije omogućiti da nešto uradimo za sebe. Ali pazite, kako da uradimo za sebe ako imamo vlast koja radi protiv nas? Vučić, umesto da kupuje vreme i održava dobre odnose s Rusijom i Kinom, on gleda da prekine te odnose, on samo igra igru kao da je s njima dobar zbog javnosti, dok ne skuva javnost kao što je s Kosovom u velikoj meri skuvao, i kada to odradi, onda će nas uvesti u NATO. On je Soroše projekat i njemu je cilj da Srbiju uvede u NATO, da sutra srpska deca brane granice Estonije, da možda ginu kao navodni dobrovoljci, a zapravo poslati kontingenti protiv Rusa ili Kineza. Danas pričamo o prijateljstvu s tim državama, a zapravo Vučić se sprema da na kilo prodaje srpsko meso evroatlantskim moćnicima u nekim novim sukobima sa Pekingom i Moskvom. I to je to. Znate, ova deklaracija je par excellence dokaz njegovog okretanja potpunog zapadu. Ovo više nije koketiranje, ovo nije više asimetrično balansiranje, kao balansira zapravo se okreće zapadu. Ovo je potpuno okretanje zapadu, jer kada Srbija, koja nije članica NATO pakta, traži ulazak Ukrajine u NATO pakt, to znači da se Srbija isto sprema da uđe u NATO pakta. Kako vidite ovo nastavak na oružavanje? Ponovo se na Telegram kanalima ruskim nalaze slike naše oružje i municije koje je završilo u Ukrajini. Pa, on je to pre godinu nešto dana negirao, tvrdio je tada, tada je za mene tvrdio, lažov bolesnik, radi to ludak, i to radi to zbog likova i lajkova, snimao je specijalno, posebno ćirilicu na tu temu. Bilo je tu svega i svačega kad sam ja to izjavio u aktualnostima. Godinu dana kasnije on je to priznao za Financial Times, da on ne zna kao gde to završi, ako je u toj trgovini postoji end user ili krajnji korisnik, gde se tačno zna ko je krajnji korisnik. Kako vidite to danas? Pa videli ste kako su regionalni i zapadni mediji nazivali deklaraciju. Deklaracija za municiju, deklaracija za snabdevanje Ukrajine oružjem sa Balkana. Faktički, ovu deklaraciju shvataju kao jedan okvir koji treba da ubrza isporuke naoružanja Ukrajini iz balkanskih zemalja. Koja balkanska zemlja, ili uslovno rečeno zapadno-balkanska, ne volim taj izraz, ali koristi se danas masovno, koja zemlja na ex-jugoslovenskom prostoru plus Albanija ima najjaču vojnu industriju? Pa Srbija. Znači, ko može da isporučuje nešto u većim količinama? Srbija. Znači, kad kažu, na primjer, Deutsche Welle, deklaracija za municiju za Ukrajinu, to znači municija iz Srbije, granate iz Srbije. I to je to. Znači, Vučić to već radi, a sada namerava još više da radi. A ovo što ste rekli, da će otići u Kazanj, pa znate, ja ne znam više šta da kažem, da li je dobro da ode ili da ne ode. Evidentno, Rusi vrše veliki pritisak i on se plaši, a on je plašljiv čovek. I možda i ode, a ja bih volao da ne ode. Da njima do kraja bude jasno o čemu se radi, i drugo, da srpskoj javnosti bude jasno. Jer on sada, time što ode, ponovo će jedan deo rusofila kupiti i reći, eto, otišao sam, znam ja šta radim. A zapravo, nama treba bude lakmus papir test, ono što je uradio s Kosovom. On je izdao Kosovo. Predsjednik Srbije koji izdaje Kosovo, on može samo da se stavi u rang sa Dražom Markovićem i onim titoističkim funkcionerima koji su po nalogu Josipa Broza 74. izdvojili suštinski Kosovo i Srbije. E sada, to je što se tiče tog međunarodnog, vidjet ćemo ovo još za Kazanj, da li će otići ili neće summit BRICS-a. Mislim da je to njemu i zbog njegove javnosti jako bitno da ode, bez obzira na ove njegove izjave. Ali hoću jednu drugu stvar da vas pitam, a to je vezano za litijum. Mnogo je velika, pretpostavljam da ste pogledali sve ove zasedanja Skupštine, desilo se mnogo čudnih stvari, do sada nije, nikada je opozicija nije bilo volko jedinstvena da nešto neće. Ovo je, da kažem, stvoreno je neko jedinstvo opoziciji, bili oni da su imali nekada saradnju s njim, bilo da možda čak i dan danas imaju saradnju sa njime, stvorilo se to neko jedinstvo, niko nije zalitio. Kako vidite to, naravno poslanik Danijela Nestorović, izbušili su gume na automobilu, to je žena koja je imala fantastična izlaganja na temu litijuma, na temu kompanije Rio Tinto, na sve te teme. Zaista preporučujem gledalcima, ljudi, odvojite vreme, ono je u rangu naučnih radova, kako su poslanici naši izlagali, onda narodna poslanica Jelena Pavlović, isto, izvinjavam se, mnoge sam propustio, izvinjavam se, da svi ostali, ali ono su fantastične, ono je bukvalno
nauka o kojoj su naši poslanici pričali, ozbiljno su diskutovali, s druge strane smo videli u kakvom su stanju došli i ministarka i pripadnici režima i šta su oni pokušavali svo vreme da skrenu temu. Koliko je ta tema litijuma, naravno, pored ove teme što je krenuo leđa od Rusije i stao otvoreno stranu NATO i Ukrajine, koliko je njemu ova tema druga tema ili možda čak i prva tema koja ga ruši ovdje u javnosti? Znate, ruši ga možda i najviše. Nažalost, oko Kosova je skuvao veliki deo javnosti i ta priča, niko to ne podržava, skoro niko, ali prolazi. Naprosto, ljudi već misle da je izgubljeno, a nije izgubljeno, jer ako Kosovo pustimo niz vodu, onda ćemo pustiti sve drugo. Naprosto, a što ne bi onda Loznicu pustili u šabac? Tako je, država mora celovito se brani. Ako vrši otvoreno veleizdaju i prolazi mu veleizdaje, onda naravno da će uništiti ekološki zapadnu Srbiju i ko zna koje druge delove Srbije. Pa videli smo i vi, ja, Parovića i Šarovića, ono što su iznosili, izgleda da on ima u tome ozbiljan poslovni interes. Neke čudne tu firme postoje, znači nije to baš samo Rio Tinto, to su neke kompanije povezane s Rio Tintom, a verovatno ti nobini skrivaju, pretpostavljam, ljude oko Vučića i njega samog. Naravno da on sad gura, ovo to je ogroman zalogaj i gleda po svaku cenu da ga se dokopa, opet s druge strane opozicija shvata da je narod osetljiv na tu temu više nego na bilo koju drugu, jer znaju ljudi da bez Kosova neki komad Srbije će opstati, ali ako zagadimo sve, umirat ćemo svi, deca će nam stradati, ljudi osjećaju da je to bure baruta koje neko zakopava ispod njihove kuće. Jer znate, ja sam već rekao, ja ne spadam one koji će reći a priori ne litijumu. Možda možemo i to da radimo, ali da vidimo da Nemci prvo urade. Ajde da mi vidimo Nemci da urade, pa kad vidimo da u Rajinskoj oblasti su otvorili rudnike, da širom Nemačke... Evo, hoće oni, pa oni imaju zdravstveni sistem, nije to tamo... Naravno, Ljubo, to... Tamo bi ih tužili građani zbog skraćenog života. Ovde se ne radi o litijumu, jer Nemačka ima 10 puta više litijuma od nas. Ovde se radi o biološkom eksperimentu. Nemci hoće da vide kako to izgleda u zonama gde ima vode, podzemnih voda, gde je relativno naseljena oblast, nije to Xinjiang u Kini ili, ne znam, neki deo Australije s pustinjom, gde možda se radi bez mnogo posledica. Znači, ovo su ekološki osetljive zone. Oni hoće vide kako će to kod nas da prođe. Pa da malo eksperimentišu, pa kažu, pola Srba je pumiralo, ali eto, došli smo kroz eksperimente do tehnologije, a i sad kod nas. Ne može tako. Ne može tako i narod je protiv toga i opozicija shvata da je to tema gde narod može se digne. A znate, Vučićev režim na svim poljima se priprema da zavede potpunu strahovladu. Ako mu ovo prođe, ne znam, ljudi ne shvataju da je sad u igri novi zakon o univerzitetu, dopune zakona. Znate... Pre toga samo da završimo ovde, da završimo ovu temu. Jedna stvar koju ja nisam ranije baš primećivao, ali sam počeo primećujem, vratno da što sam mlađi, to je da Vučić non stop priča o izgradnji novih bolnica. Zemlja Srbije iz godine u godinu ima sve manji i manji broj stanovnika. Samim tim i kapaciteti na bolničke usluge nekom logikom govorim. Znači, nisam stručnjak za to, trebalo bi da budu sve manji i manji. Zašto on ide u izgradnju toliko novih bolnica? Šta je to što on zna, što mi ne znamo? I drugo, zašto bi se građani Srbije opredeljivali na gradnju bolnice, zar nije bolje da se opredelimo za zdravlje? Ne rudniku, ne treba nam onda ni bolnice, hoćemo da živimo zdravo. Pa, jer, pazite, šta znači čak i ta zarada što ćemo po građanju Srbije imati koliko, 2 evra godišnje, šta to nama, Ljubo, šta to nama menja ako ćemo... Ljubo, smrt je biznis. Smrt je biznis. Truju nas, sve više nas je bolesnih, grade bolnice, zadužuju se, kupuju opremu za te bolnice, uzmu tu ogromne provizije, veliki deo zdravstva će sutra da privatizuju, da naprave razne civilno-javne sisteme partnerstva, i, znači, uzimaju pare od rudarenja litijuma na ovaj način. Uzimaju pare od lečenja ljudi, od nabavki i na kraju će verovatno da uđu i u grobarska preduzeća, pa da i to preuzmu. Ja sam čuo da već namešta jedne firme iz Požarevca da radi i zapadnu Srbiju. Pa verovatno, znači, nameštaju to. Zato tamo očekuju dosta. I kažu, o kakav biznis, fenomenalan biznis. Jedan lanac, uzimamo pare na početku, uzimamo pare tokom lečenja i nabavke opreme, uzimamo pare na sahranjivanju. Fantastično, jedino što ih baš briga, znate, to kao Belgijanci su osvojili Kongo u 19. veku i to je prvi pravi genocid na granici modernog doba kada su uništili, smatra se, pola stanovništva Konga, jer su ga tako drastično eksploatisali.
kralj belgijski je bio tu glavni. Leopold, o tome su i romani pisani i ozbiljne knjige. Pola stanovništva su ubili. Izgleda da Vučić hoće da bude srpski Leopold i da ovde napravi isto to što je uradila belgijska vlast u koloniji Kongo, a njemu je svejedno, on se odnosi prema Srbije, očito kao da je kolonija, znate, kao da nije njegova zemlja, kao da, pitanje šta je on u stvari po nacionalnosti, jer ako tako može se odnosi prema ovoj zemlji, znate da ste u tuđoj zemlji, ako imate morala, nećete to da radite, a tamo, kamo li u svoje? Da, pogotovo za nacionalnost, to je tek veliko pitanje. Na kojoj on, to je jedna emisija, to je emisija DNK na Pinku, na kojoj on do sada uporno izbjegava dote. Bio je u svim ostalim emisijama, i u Plesom do snova i svugdje u tu emisiju nikad nije otišao. Čisto i to vam pomenem gledalcima, čovjek koji inače obožava da bude po ceo dan na televiziji. Kako vidite ovo, da li, bez obzira, zakon, predlog zakona koji je opozicija dala da se to, da se ide na zabranu, nije usvojen. Šta i kako dalje? Oni će po svemu sudeći ići na tu promenu prostornog plana, na prilagođavanje, na gradnju puteva, sve što budu mogli učinit će za kompaniju Rio Tinto. Ovamo će se zvanično pričati, pa ne znamo mi to još, sačekajmo dve godine da odluči struka, umeđu vremenu da kažem ispod žita će ići, poslije reći pa sad je već moramo prihvatimo realnost, oni su već zakopali prvi bager, eto, svi ste živi, zdravi i to. Prvo, Ljubo, taj termin struka. Kakva struka? Znate, struka ima ime i prezime, stručnjak je ovaj ili onaj. Oni koriste apstraktnu struku, ubacuju tu razne svoje lažne eksperte. Kad pogledate biografije tih njihovih ljudi, to su ljudi bez ikakvog dela. Imaju neke radove naučne, ali obično koautorske. Znate, postoji sistem u nauci dopisivanja. Neko napiše naučni rad i onda još dopiše trojicu, četvoricu. Kad vidite 7-8 autora na nekom radu, to je jasno o čemu se radi. Vidite njihove eksperte, nigde nemate u međunarodnim kredibilnim časopisima kao pojedinačne autore, nego uvek u takvom čoporu. Nemaju knjige svoje. To su ljudi koji nisu pripadnici nikakve struke, nego su nekakvog lažnog, naučnog, udbaškog aparata. I njih promovišu struku i onda kažu struka će rešiti. Koja struka? Znači, to je prevara. Prevara, a ne struka. Sad će onda njih da gurnu od televizije, da truju narod. Pa već, pogledajte, vrte se, videli ste sada i bilo je u danas, u spiskovi ljudi koji... I mobilni telefon da imam, a ne. Spiskovi ljudi koji idu tako po medijima, koji se bave litijum kao struka. Znate, sad, pobojeno sam, Vučić namerava da preuzme Beogradski univerzitet potpuno. Već je preuzeo neke institucije, priča se da kontroliše potpuno rektorat, da je preuzeo kontrolu nekim fakultetima, sad žele da ukinu svim fakultetima račune. Sad svaki fakultet ima svoj račun. Sad prema ovom novom zakonu fakulteti neće imati više račune. Sve će se određivati, sve će ih na državne činovnike. A kad izgube autonomiju, kad izgube finansijsku autonomiju, izgubit će i svaku drugu. Zašto im je to cilj? Da preuzmu neke fakultete koji su nepokorni, kao filozofske i političke nauke, gde ne mogu baš da rade šta hoće, i da od njih naprave ono što žele. Znači, skrati im budžet i to je to. I kontrolišu ih potpuno, daju malo više ili malo manje, i onda počnu te svoje lažne eksperte da ubacuju na te fakultete, da im peru biografije i onda sutra ćemo imati za dve godine još jaču lažnu ekspertsku priču. Znači, pazite, a sada mesto univerziteta da krene u štrajk masovni, oni pregovaraju nešto sa vlašću, pa je vlast odložila to. Jer sad kad bi univerzitet rekao neću, odnosno fakulteti neću, to bi moglo da se spoji u jedan celovit otpor. Rio Tinto, univerzitet, prosvetari, da se podigne nivo otpora. Međutim, vlast sada odlaže to, a mnogi njihovi kolaboranti na fakultetima, dekani raznih fakulteta pristaju na to, i razvodnjava se otpor. Inače, to je ogromna tema. Kao što vi ste mi pomenuli da je u pripremi nekakav zakon ili predlog zakona sad u zaštiti imidža predsednika, odnosno lika i dela, kao u doba Josipa Broza. Znači, oni polako uvode totalitarizam. Mi sad imamo autokratiju, a od autokratije do totalitarizma ima još par koraka. Ide se ka jednoj vrsti postmodernog totalitarizma. I sad se vraćam na litijum. Ovo je prilika da se odupremo. Ovo je prilika da krenemo, jer veliki broj ljudi shvata na svojoj koži kakva je to opasnost. Za sutra će doći u selo kojim je negde na nekom mestu koji je potrebno se pretvori u rudarsku zonu i da kažu ljudima, aj kupite se, nema vas više, prebacit ćemo se na neko drugo mesto, da nacionalizuju zemljište. Nalazit će oni načine, lako je ovo Kongo iz 19. veka, onda ništa ne znači ni ljudski život, a kamoli imovina.
Tako da ljudi moraju shvate, sada je prilika za celovit otpor i opozicija mora da, po mom mišljenju, pozove građane na pasivan otpor, na građansku neposlušnost, da se izađe iz svih institucija. Lepo je, sjajno su se borili u parlamentu, ali možda dolazi vreme da se proglasi parlament za nelegalan, da se stvori slobodan parlament Srbije, da se stvori alternativna vlada, da se pozovu građani na neposlušnost građansku, od neplaćanja poreza do neprihvatanja, da vas privode pripadnici lažne bezbednostne agencije, zapravo Vučićeve pretorijanske garde. Danas su mi baš to rekli, da ja svojim delovanjem, između ostalog, sad nešto vraćam film, da ja pobunjujem narod. Pa gledajte, Vučić je pobunjivo narod. Pogledajte Vučića šta je pričao 2011. šta je pričao 2008. šta je pričao 2007. Taj Vučić koji je sada na čelu tog mehanizma bio je onda neko koje nije čak u nekim momentima bio u granicama pasivnog otpora. Skoro da je pozivao na pobunu. No. Pazite, taj sad Vučić odjednom nalazi moralno opravdanje da on bude taj koji preko svojih sluga u raznim institucijama nameće tu priču o poštovanju države. Znate, on je Koluj 14. Misli da je država on. On je sad na vlasti, sad je on država. Kad kaže poštujemo državu, to znači poštujemo njega. Kad kaže patriotizam, to znači pokornost njemu. Nije za njega patriotizam služenje državi, da je on stvarno to, da shvata državu kao jedan sklop teritorije, stanovništva i vlasti, onda ne bi dao Kosovo. On daje Kosovo i gazi državu u ime lične koristi. To je to. Dalo mi pokazatelje, pa čak sad i ova Narodna skupština, mada mnogi kažu o naša opozicije nema ništa, ne volimo ih i to, a dalo mi pokazatelje će pod svim ovakvim pritisima i represijama ipak narod izabrati takvu opoziciju, takvu kakva jeste. Dolekle sam i saglasan da kažem sa ovime što čujemo od ljudi šta misli o srpskoj opoziciji, da je ovo ipak ovaj sada pokazatelj oko litijuma i oko svega ovoga, da je zapravo ovaj režim na samom na izdahu, da su ovo nedelje ili meseci dele otpada. Mislim da režim je sve slabiji, ali zato treba borbu protiv režima prebaciti na ulicu. Dogod se to odvija kroz institucije, a da se ne formira neka privremena vlada koja će kontrolisati izborni proces, on će namestiti izbore. Pazite, već smo pričali, nema demokratskih izbora dok se ne postave kamere na biračka mesta, kao što je rešeno u Bugarskoj pitanje krađe. Onog momenta kad je postavljena kamera, snima se koliko je ljudi došlo, ne može da se krade. Ako od nas se ko zna koliko ljudi mrtvih pojavi, pa kao glasa. To je opozicija kriva što ima kontrolore na svim mjestima. Ne može ni da ima, znate, imaju sistem, kad su vas u Beogradu, poznatog čoveka, kidnapovali, šta mogu da urade u nekom malom selu pored babušnice, nekom čoveku koji je kontrolor? Mogu strahote da naprave njemu i njegove porodice. Znači, mora se... Neki izađe javno, nek se pobuni. Znači, ljudi se plaše, znate, treba insistirati na kamerama. To je jeftin način da se spreči kađa. Kamera koja snima, koliko je ljudi ušlo, snima... Verujem da ovakav kao slučaj kao što sam ja imao, verujem da ima takvih bar stotinu ljudi, ako ne možda i čak i par hiljada na nivou cele Srbije, što privatnika, što ljudi koji imaju neke probleme, ko zna koliko, koji su tako nešto živjeli, koji nikada nisu izašli u javnost i to da kažu, ma nećemo to, pristanemo i to, sad ćemo izbrčamo sve šta smo morali da radimo. Vi ste sad meni rekli nešto što ja nisam znao. Ja nisam znao u stanicama policije. Postoji, to je u vreme komunizma, pa je li tako, u vreme komunizma je javna, ono, policija bila podeljena na dva dela, javnu bezbednost i državnu bezbednost. I onda... Ima to već par godina nas. Oni nisu smeli, oni ne smeju u policijskim stanicama, to je potpuno drugi resor. To govori o totalitarnosti ovog sistema, o vraćanju na totalitarni model ponašanja. Da u policijskoj stanici postoji deo koji pripada BIA, pa to je neshvatljivo, to je kao da u sudu postoji simbioza sa tužilaštvom. Pazite, mislim, kod nas postoji, naravno, ali ne bi smela, morao bi sud da bude potpuno nezavisna institucija koja posmatra i tužioca i advokate i osobu koja je optužena na jednak način. Naravno, kod nas nije tako, ali ovde imate u policijskoj stanici, u resoru, u Ministarstvu unutrašnjih poslova, deo koji pripada BIA. Znači, to je neshvatljivo. Znači, ako je tako, onda je u celoj Srbiji tako, ko zna koliko ljudi šikaniraju. Ne znam, hoće, ne znam, Andrej Vučić da kupi restoran ili neki biznis, a neko neće to da proda nekom Siniši Malom ili nekom tako, onda nekoga privedu, taj ne sme da posle kaže da je bio priveden, ko zna šta mu se tamo i dešava. Znači, vas ipak nisu smeli fizički da napadnu, a ko zna šta nekim ljudima rade. Pa mislim da bi bilo... Ne bi me, pazite, jednu stvar, da se razumem, mene apsolutno više ništa ne može da iznenadi. Znači, sutra čak i ovo da završim kod Svijan u Dunavu ili na nekoj deponiji da me iseckaju ili bilo šta od toga, znači ništa od toga ne bi se više iznenadio. Pa znate, da kažem, nažalost, ja znam da većini građana sad ovo deluje, da li je moguće 2024. godina, Beograd,
Voždovac. Ja sam svestan toga. Znači, ja sam apsolutno svestan toga, ali uopšte se neću iznajiti ako se to dogodi. Pazite, ako je Vučić ubio Kosovo, a ubio je Kosovo, srpsko Kosovo je ubio, onda može da ubije svakoga od nas i da njegovi mediji... Pa ću napomenuti još jednu stvar. Čak i to da mi se dogodi, to ne znači je kraj moje borbe. Čak i da mi se to dogodi. Postoje stvari koje će izaći nakon toga. Tako je. Da vam kažem, Ljubo, to je jedini način da se odupremo ovom režimu. Svako od nas ovde je evidentno ugrožen. Vi ste sad prvi na udaru, ali svako ko na neki način Vučiću izlazi na crtu jeste ugrožen, jer evidentno se ponovo aktivira ono što je bio mač titoizma, BIA i slične službe za represiju nad neistomišljenicima režima. Kako vidite ovo? Da li može doći do ukrupnjavanja opozicije? Nedavno je bio taj skup za Kosovo i Metohiju gde su bili prisutni malte ne svi. Negde su bili predsednici stranaka, negde su bili podpredsednici. To je bio jedan od, da kažem, od povoda i napada na Nićipora Aničića prvo, kasnije Dejana Petra Zlatanovića, sada na vas, na mene. Dobro, na Đilasa, to je sad već tradicionalno, ono, mislim da se... Pazite, tajkun Vučić ocrnio je Đilasa da je tajkun. Pazite, za Vučića Đilas je majka Mara, otprilike. To je neshvatljivo šta oni rade. Vučić koji je dao Kosovo optužuje nekoga da daje Kosovo. Kaže, opozicija ne brani Kosovo, a on dao Kosovo. Vučić koji vodi Srbiju u NATO optužuje opoziciju da je pro-zapadna i pro-NATO. Pazite, u njihovim medijima kaže se pro-NATO opozicija. Čak u članku o vama koji sam čitao, pro-NATO opozicija. Pa pazite, pro-NATO Vučić koji vodi Srbiju u NATO, koji daje Kosovo, koji je američki vazal, Soroševo, čedo političko, optužuje nekoga za prozapadni kurs. Potpuno ludo, mislim, ovo je zona sumraka, potpuno ludo. Ne, samo kako bi to objasnio da sam bio učečen i na poziv Ahmeda Dudajeva, ono čoveka koji... Tako, a ovo što ste rekli, znate, mi treba prvo... Informisanje ili Ljubo, sa Adamom Kadirovim ili tako nešto, ne samo... Mi treba prvo da definišemo da li je Srbija normalna ili nenormalna. Ne, ali problem što i dalje postoji deo ljudi koji veruje tim medijima, ajde da kažem da ih ne zovem tako. Ali sve manje, znate, sve manje nego ili je to problem, što sve kombinacija manje. Hipnoze, zastrašivanja. Oni su preuzeli manje više s monopolom ekonomijom, onda ljudima daju na kašičicu. I konačno, da vam kažem, i to treba imati u vidu, to što Vučić svakoj velikoj sili nešto daje. Znate, on u ovom momentu ima podršku svih velikih sila jer doživljava Srbiju kao taj Kongo, Belgija što je tretirala u 19. veku, ali tad je Leopold uzimao sve. On uzima sebi deo kolača, deo deli velikim silama i u ovom momentu ima podršku mnogih. I to ga drži, ali narod je već u velikoj meri protiv njega. Vi kad pričate s ljudima, pa pazite, ja ne znam više koga brani. Znate, ćute ljudi ako su za njega sramote ih je da brane. Znači, došlo se do toga da je sramota reći da ste za Vučića jer toliko je ruinirao ovu zemlju i ništa ne radi kako valja i naravno da se ljudi okreću protiv njega. E sad, tu smo stigli do objedinjavanja. Šta treba bude platforma, po mom mišljenju, za objedinjavanje? Nama treba pokret za normalnu Srbiju. Pokret za normalnu Srbiju. Ni nacionalna, ni anacionalna, ni levo, ni desno, nego pokret za normalnu Srbiju gde definišemo neke osnovne principe normalnosti. Vraćanje ustavu, vraćanje zakonitosti, pravna država. Kad uspostavimo državu kao normalnu republiku, šta je republika? Javna stvar, znači svima nama pripada, a mi ovde imamo uzurpiranu državu koja više nije država, nego jedna vrsta feudalnog provizorijuma gde imate samozvanog feudalnog gospodara i njegove batinaše iz te BIA i nekih drugih službi koje služe samo njemu. Znači, nama treba princip vraćanja normalnosti i to može da bude osnov za okupljanje opozicije. Pokret za normalnu Srbiju. Dobro, ali on čovjek napada druge što su bili huligani, on sam kaže, meni je žao što nisam uspeo budem huligan i to kao predsednik. Napada one koji su bili huligani, ono u mladosti, koji se toga stide, on se hvali u tim godinama. Pa da vam kažem, ja mislim da se i tekako on s raznim huliganima družio, mafijašima, kriminalcima, klanovima, tako da... Ne, on je rekao da on pati što nije uspeo u tome. Pa, znate, to je, ponovo, već smo konstatili, on kad kaže nešto, istina je na drugoj strani. On je danas glavni huligan, on je bos takozvane državne mafije, mafije koja je uzurpirala državu. Kako vidite ovu posetu Trumpa mlađeg Srbiji? Pa da vam kažem, svaka Vučićeva poseta svodi se na njegov dil. Ja sam prošli put vrlo podržavao Trumpa. Ima nešto drugo da njega zanima. Evo vi ga znate,
proveli ste hiljade sati sa njim. Ili ima nešto drugo da njega zanima osim para? Pa da vam kažem... Da li ima još neka stvar koja njega u životu zanima? Da vam kažem, kad s njim pričate, ja kad sam pričao, on nikad o parama nije pričao. I on se, kad sa mnom se do zadnjeg momenta ponašao kao nekome kome pare apsolutno nisu bitne, ko priča... Ja sam mu verovatno dolazio za neku vrstu nacionalne psihoterapije. Sa mnom je pričao o nekim nacionalnim stvarima, geopolitici i takve, na te teme, nikad o parama. Apsolutno nikad. I uvek se ponašao kao da mu pare nisu bitne, da je to za funkcionisanje sistema, njemu nije, mislim, pazite, nisam ja bezobrazan čovjek, pa ga pitam, a kako pijemo vino ovako skupo, mislim, činjenica sam... Šta ste pili, kako? Ne, ja znam, ja se mnogo ne razumem. Par hiljada evra. Pa, ja se ne razumem u vina, a sigurno sam pio vrhunska vina kod njega. Kod njega je sve vrhunski. A s druge strane, priča o tome da mu pare ništa ne znači. A vam on nama prodaje priču o dva jajeta, parizeru i slično. A znate, ja sam dugo... A čekaj, znači, šta se tamo jede i pije kod njega? Nema jaja i parizera? Pa nema, sve se jede najbolje, znate, či sve se najbolje jede. I vina? Ja nisam stručnjak za vina, znate, ja nisam stvarno stručnjak za vina. Ja čak više volim da popijem rakiju ili nešto žestoko. Ne znam, konjak volim, volim votku, viski, ne volim. Znači, tamo parizer niste dobili? Ma kakav crni parizer, da vam kažem. Kako izgleda to? To je bilo u Vili Bokeljka ili... Pa izgleda na nivou, pazite, znate, sve izgleda, nije to preterivanje, ali sve je jako dobro. Sve je jako dobro, sve je jako kvalitetno. Ali sad da vam kažem nešto drugo kod njega. Kad pitali ste me šta on priča. Ja njega, kad sam upoznao, on je bio mnogo veći nacionalista od mene. Iskreno vam kažem, ja sam odrastao u Rusiji, ja sam rođen van Srbije, veliki deo života sam proveo tamo, ja sam bio nacionalan. Ali nisam bio dubinski nacionalista. Ja sam pored njega na neki način učio neke stvari, kao istoričar sam shvatio to teorijski, ali i on je mene fascinirao sa svojim nacionalnim duhom. On je tačno znao u kom selu su koliko Srba pobila je, šta se desilo, kako je. Pazite, to je fascinantno znanje te vrste. Ali onda polako shvatite da je to prevara. Jer ne može čovek da iskreno te stvari koje zna, prihvata, to vam uđe u dušu. Kad ja sagledam šta se desilo u ovom selu, šta se desilo u onom mestu, koliko su nas pobili, koliko nas je bilo, pa ne možete da budete onda u praktičnoj politici nešto drugo. To saznanje vas obavezuje. A vi vidite da on sve to zna, i to briljantno zna. Verovatno zna svako mesto koliko je Srba stradalo, i onda mu je sve jedno. Znači, spremanje da tim trguje. To je nešto nenormalno. I te naše priče su polako išle ka tome da ja vidim ogroman raskorak između Vučića koji priča i dalje patriotske priče, samo ih racionalizuje. Kako je vreme išlo, govorio je, pa ne možemo, Dražo, ti si iracionalan, razmišlji o svojoj deci, da bi mi opstali, mi moramo pravimo neke kompromise, vratit ćemo to. Ali polako vidite da on ne vraća, da on sve daje. Ja sam njega počeo ozbiljno da kritikujemo civilne zaštite, ukidanja civilne zaštite, to je počinio sa... Ne, nego ste sad sam čuo jednu rečenicu koju sam našao dok sam bio na informativnom razgovoru. A to je? Pa to je ovo, ne, kao iracionalno ono i to da, ja razmišljam. Pa onda verovatno im je dao, znate, verovatno im je dao uputstva. Kako ja sam davno bio učestvovao sam u nekom projektu, po Srbiji smo išli pričali o spoljnoj politici, raznim konceptima, spoljne politike još dok je bio Tadić na vlasti. I iz ovih prozapadnih organizacija video sam da svi aktivisti imaju neku knjižicu. I s jednim s kojim sam bio dobar, zamolim ga, aj mi daj da vidim šta je to. I pogledam brošuru koju verovatno posoroše o nekom modelu, neko iz tih organizacija koji ima veze sa zapadnjacima, je preneo taj model kako se to radi. Svi dobiju jednu brošuru sa 20 ključnih fraza koje treba da ponavljaju i 50 reči. I svako ko je u tim ekipama, on onda koristi te fraze i te reči da bi se mnogo puta to čulo. Jer znate ona Gebelsova teorija koja je tačna, što je veća laž, lakše prolazi, što se češće laž ponavlja, bolje se usvaja. I oni jednu frazu ponavljaju do besvesti, njih 50 pet fraza kombinuju i 20 termina. Mislim da su Vučićevi prvo to prihvatili na nivou partije, a onda i njihove službe. Znate, verovatno i u državnoj bezbednosti su dobili takva uputstva, koje fraze da koriste, otprilike ne budite iracionalni, moramo budemo racionalni, moramo budemo nacionalno pragmatični. Koje šta? Nacionalni pragmatizam treba da nas vodi da valjda ojačamo srpsku stvar, da zadržimo Kosovo, da Srbiju učinimo više srpskom, a ne da je razorimo. Znate, to... Ovde je relativizacija najbitniji moment. Pa naravno, oni su sve relativizovali, sve su relativizovali. I drugo, kako je Konfučije govorio, a to sam već na početku pomenuo, tamo gde je pokvaren jezik, pokvarene su i dela. Mi ovde imamo potpuno pokvaren jezik.
laž, nema više srama, znate, nekad su ljudi bili spremni da urade razne ružne stvari, ali ga pogledate u oči, on obori pogled, pocrveni, a pogledajte danas Vučića i njegove, oni slažu kako god hoćete, urade šta god hoće, gledaju vas u oči i nema kod njih srama, znači ubijenje srama. A šta je rekao Dragoslav Bokan za to gledanje u oči Vučića? Pa znate, Dragoslav... U onom ranije periodu. Da, u izdajniku Aleksandru Vučiću ne smiju se oči vidjeti. To je sramota iz onoga ko mu oči pogleda. To je rekao dok nije napravio sa Aleksandrom Vučićem deal. Sad i kad je napravio, onda priča da Vučić zapravo i kad zabija nož u leđa Rusije, to s Rusijom je dogovoreno. Da Vučić ne, i kada daje Kosovo, u stvari, mi ćemo ga povratiti. Kako ćemo ga povratiti kad nas poubijaju, kad će nas poubijati raznim anti-ekološkim projektima i ostatku Srbije? Kako izgledaju te pripreme za jutarnje programe? On razvozi te ljude, pa, vozi od televizije do televizije. Pa da vam kažem, ja mislim... To oni dobijaju uputstva, oni su deo nekih grupa, Viber, gde im... Postoji... Ko im piše? Suzana Vasiljević, ko već? Pa da vam kažem, ja mislim da kod njih postoji tu decentralizovano. Postoje razne ekipe, novosadska ekipa, beogradska ekipa. On ima nekoliko ljudi koji imaju svoje ekipe. Kažu, na primer, ljudi koji nešto znaju, kad je napio deal sa Elon Privan. Ona je dovela s ovom čitav niz nekih novinara, analitičara i onda ih ona drži i verovatno dobije, ne znam, neku instituciju iz koje se pretpostavljam na neki način izvuče neki novac za te ljude. Tako da on imao nekoliko ekipa. Ne voli on centralizaciju, jer pazite, kad bi nešto centralizovao, neko bi drugi dobio moć. Ne može on sve to da radi. Znači, on ima nekoliko ekipa, ne znam, ovu kontroliše Andrej i njegovi ljudi, ovu kontroliše ovaj, ovu kontroliše onaj. I onda oni odrađuju posao i malo se međusobno svađaju, onda ih on huška. Jer polazi od toga da i doglavnici ne smeju da budu složni. Ako su složni, onda će verovatno se zapitaju zašto budemo i dalje sluge. Možda će im pasti na pamet da malo ograniče njegovu svemoć. Tako da njegov sistem je zavadi pa vladaj, svakom nešto obeća i baci kosku oko koje će se kolju i onda će se truditi da bolje rade. Tako da, znate, ja stvarno ne znam, ja nikad nisam bio ni u jednoj takvoj grupi, ja sam s njim lično imao odnos. I u principu sam, dok sam imao slične stavove kao on, zastupao svoje. Nekad se mi čujemo, pa mi on kaže, mislim da bi trebalo ovo se kaže ili ono, ja mu kažem, s ovim se slažem, s ovim to se ne... To lično, znači... Da. Pa ja sam njemu davo... Ja a s ovim ostalima, gospodin... Pazite, ja sam njemu davo sugestije, kad on neke govore drži, ja mu napišem nešto na papiru i predlog. Ti hoćeš, nećeš, evo ti moj predlog, treba nešto da se kaže u tom smislu. Pa je usvajao te stvari? Pa mislim da u početku nešto i jeste, a kako je vreme išlo, mislim da više ništa nije. Njemu je sve to delo, on je meni govorio, pa ti sad posto nekad nisi bio dovoljno Srbin. Pa ja nisam bio, ja sam bio Srbin i nacionalan, ali nisam bio, nikad nisam mrzeo nikoga. Znate, ja razlikujem nacionalizam od šovinizma. Vučić je bio šovinista ili se pravio da je šovinista, pun mržnje prema svima. Ja sam bio nacionalista, volim svoj narod, ali ja, pazite, iz Albance ne mrzim, oni se bore za svoje, na nama je da se borimo za svoje. Mi treba štitimo svoje interese, oni su nam protivnici, ali to ne znači da treba da kažemo su oni zlo. Oni gledaju svoj interes, naše je da gledamo svoj interes. Nama je problem kada Vučić ne radi za naš interes, to je problem. A ne to što Albanci se bore za svoje. Znači, ja nikad nisam bio šovinista. E, on je bio šovinista i onda je on je smatrao da je veliki patriotizam biti šovinista. I onda je govorio, ti nisi dovoljno Srbin. Posle smo prešli u drugu fazu gde mi kaže, ti si iracionalan, ne shvataš da ja moram nešto da uradim sada, da popustim da bi sutra zaštitili interese. Malo pustiš, pa onda skočiš i vratiš to. Što je glupost, što je prevara za javnost i za lakoverne. Ali sad da se vratimo sa mnom, znači nikad nije imao tu, imali smo diskusiju, pa se dogovorimo oko nečeg, ne dogovorimo se, ali za neke ljude koje je stvorio posle, pazite, on kad je došao na vlast, nije on imao analitičare, nije on je kasnije tu pravio jednu plejadu ljudi koji rade za njega. Ja mislim da oni, svako od njih ima neko ko je centar te ekipe, koji daje novac, koji im daje instrukcije. Verovatno, kaže se, ideš sutra na ovaj medij, trebalo bi to, ili verovatno postoje sad neke i grupe. Pretpostavljam da postoje. Kako mislite da će izgledati dan nakon pada režima Aleksandra Vučića? Pa ista ta bija koja mu sad služi kao pretorijanska garda, počeće da ih hapsi, da ih juri njegove koji ne uspeju da pobegnu i da tvrde da su borci za demokratiju i da su zapravo oni uvek smerali da to urade i da im je plan bio demokratizacija Srbije i sistemskih okvira, pa su zato kolaborirali da bi mogli u pravom momentu da se izbore za normalnu Srbiju. Evo, doživjet ćemo to. Ako na vreme ne uradimo nešto što sam predložio, formiranje pokreta za normalnu Srbiju, poziv svima u državnim sistemima da prekinu da služe nekome ko je diktator i koji je izašao iz ustavnih okvira i da se
taj pasivni otpor širi do urušavanja režima. Pogledajte Pašinjan kako je došao na vlast u Jermeniji. Tamo ste imali Karabaški klan, Lete. Ne ulazim sad u geopolitiku, govorimo o sistemu. Tamo je bio užasno kriminalizovan sistem. Politika je bila povezana sa mafijom. Policija je služila državnim strukturama najvišim koji su zapravo bile mafijaške. I jedan protest nije uspeo, drugi protest nije uspeo. Kad je masovno narod izašao i krenuo u pasivan otpor, policija i vojska koja su do juče služile tom režimu su prešle na stranu naroda. Prvo, niži nivoi policije i vojske vide što se dešava. I oni se ne slažu s režimom, ali dok je režim jak, dok postoji hijerarhija, ljudi odrađuju svoj posao, razmišljaju od čega će oni da žive i njihove porodice i plaše se. Kada vide da je narod odlučen i da je masovan, sistem počinje da puca. Zato je važno krenuti u pasivan otpor, širiti ga i pozivati ljude iz sistema da se priključe, naravno ne ove na vrhu, oni moraju da odgovaraju. Ražo, hvala puno iz novog vremena. Hvala i vama, Ljubo. Nadam se da ćemo biti u prilici da ponovo pričamo. Zaista, znam, neću sad da previše dramim, ali nadam se ja ćemo biti u prilici ili mi verovatno neće biti. Postoji ta verovatnoća. Režim je krenuo u teror. Vidite jednu stvar, znači ja sam na merama nadzora i kontrole poslednjih 6 godina, praćenja, zaustavljanja graničnim prelazima, sati pretresa po Beogradu, ovamo, znači, plus mali milion još nekih drugih problema koje već bez veze više i da pričamo o svemu tome, ne pričam što su išli po komšiluku, pripadnici bije da pričaju da dilujem drogu i slično, to što mi se ono komšije žalili. Znači, to je neverovatno nešto, dokle su. Jesu se oni srozali, ali sad su baš onako dotakli dno. Pazite, Ljubo, ovo je sad teror, ovo je teror. Ne, pozivam sve koji imaju problema, samo da izađu u javnost, to je najbolje moguće rešenje. Najbolje moguće rešenje u ovom slučaju. A gledalci, naravno, pozivam vas, lajkujte, podelite, komentarišite ovu emisiju. Do sledećeg viđenja, svako dobro.